Dobroveče, ja sam Gorislav Papić. Gost večerašnjeg Oka, prvi potpredsednik vlade Srbije, ministar spoljnih poslova, predsednik SPS-a, Ivica Dačić. Gospodine Dačiću, mnogo funkcija, mnogo pitanja za vas. Dobroveče, dobrodošli u RTS. Dobroveče. Vi ste, čini mi se, u proteklih 10 dana bili u tri različite civilizacije, skoro na tri kontinenta. Bili ste u Južnoj Americi, u Buenos Airesu i Santiago, bili ste u Zapadnoj Evropi, u Briselu, bili ste u Danskoj i pre toga bili ste u Belorusiji, u Minsku. Gde je bilo najlepše? Gde je bilo najteže? Gde je bilo najkorisnije? Pa najlakše je bilo u Argentini i Čileu, zato što su to prijateljske zemlje sa kojima nemate nikakvih političkih nesuglasica. To su zemlje koje su iz perspektive Srbije malo zaboravljene. I mi smo razgovarali o tom, premijer i ja smo razgovarali o tome da mi imamo jednu situaciju u proteklih nekoliko godina, a to je da kosovska diplomatija obilazi upravo te zemlje koje Srbija ne, koje Srbija malo zapostavila. Tako da nedavno mi je poslao pismo ministar spoljnih poslova Trinidada i Tobaga koji kaže da su oni bili tamo i da ih, da ih nije primio. I ljudi iz Čila su mi rekli takođe. Zašto? Zato što Latinska Amerika i Karibi u najvećem broju, ogromna većina, nije priznala jednostavno proglašenu nezavisnost. Dok i, na primjer, s druge strane, Pacifik, ceo, to su sva ona ostrva koja, ne znam koliko... Je teško i za izgovoriti. Da, i verujem da niko iz Srbije nikad nije ni bio tamo, ali su oni sve to obišli. To je reč o nekim ostrvima koji imaju i po 50 ili po 100 hiljada stanovnika, ali njihov glas se isto tako računa u Ujedinjenim nacijama kao i glas neke Indije ili Kine. Tako da smo se dogovorili da te neke najveće zemlje, ne možemo naravno sve i ne mogu sve ja, ali ljudi iz ministarstva i drugi ministri, da probamo da obiđemo što više zemalja i da jednostavno stavimo do znanja da mi dalje želimo prijateljske odnose sa njima. Belorusija je takođe jedna prijateljska zemlja i tu razgovori su bili veoma korektni. Iako im je Srbija uvela sankcije. Pa jeste, to je bilo u prethodnom, u prethodnim mandatima. Se pridružila Srbija sankcijama Evropske unije prema Belorusiji. U svemu tome imamo jedan naš ekonomski interes, to je da oni žele da se spoljno-trgovinska razmena poveća na 500 miliona evra, trenutno je negde oko 200 miliona. Što mislim da bi bio veliki uspeh. S druge strane, ja sam u Belorusiju išao ne samo bilateralno, nego i kao budući predsedavajući OEBS-a i ja nameravam da pomognem i da na neki način posredujem između Belorusije i Europske unije, odnosno zapadnih zemalja, kako bi se malo normalizovali ti odnosi. Veoma teška je bila poseta Briselu sa sednica Komiteta za spoljne poslove Evropskog parlamenta uz teške reči i polemiku sa hrvatskim poslanicima vezano za Šešelja, koji su iskoristili tu priliku da probaju da ostvore neke unutrašnje političke poene u očekivanju predsjedničkih izbora u Hrvatskoj, gde su oni praktično napali Srbiju da smo mi... da mi imamo neku krivicu vezano za Vojislava Šešelja. Razgovarat ću malo kasnije, možda detaljnije o tom, tim odnosima sa Hrvatskom. Samo da završim ovo oko vaših putovanja. Vi ponovo imate vrlo gust red letenja. Idete već sutra u Letoniju, posle vas očekuje i Rusija i Ukrajina. Jer se Srbija to vraća onoj, kako je to The Economist jednom napisao, diplomatiji na steroidima, kako su nazivali spoljnu politiku Vuka Jeremića. Pa ja bih pre rekao da mi pokušavamo da mi imamo jednu situaciju, a to je da je Srbija poboljšala svoj međunarodni položaj, odnosno svoj spoljno-politički položaj i da smo mi sada rado viđeni sagovornici širom sveta. To je pre svega rezultat promenjene političke situacije i promenjenih odnosa, politike koju Srbija vodi u poslednje dve godine i samim tim vidjeli ste da Srbija postaje veoma značajna država za međunarodne odnose. Ne da ne spominjem sada sve te posete koje su bile u prethodnih nekoliko meseci i premijera Vučića. On sutra ide, znači obnovljeni odnosi sa Nemačkom, proboj odnosima sa Francuskom,
potvrda tih naših dobrih odnosa sa Rusijom. Veliki multilateralni događaj, možda najveći u proteklih, ne možda, ne, sigurno najveći u poslednjih 20-30, možda i više godina, jeste samit, kineski samit sa 16 zemalja centralne i istočne Evrope, koji će biti održan u Beogradu, gde će biti prisutno 16 zemalja, plus Kina 17. I mi očekujemo da Srbija, znači u tim momentima, će svakako biti najvažnija prestonica u Evropi u tim danima. Premijer je sutra već putuje u Italiju. Mi ćemo imati, kao što svi to već znaju, Srbija se 2011. godine kandidovala za predsedavanje OEBS-u. Verovatno ni Srbija ni Švajcarska nisu mogli da pretpostave da će doći do ovakvih odnosa snaga i konflikata u naročito u Ukrajini. Zanimljivo je i možda malo pokazate koliko se brzo menjaju odnosi na međunarodnoj političkoj sceni. Jeste podatak da je prošle godine ministarski savet koji se održava jednom godišnju u zemlji koja je domaćin, koja je predsedavajući, održan u Ukrajini, u Kijevu. I da je upravo u Kijevu Švajcarska preuzela predsedavanje. I nije uopšte spomenjena bilo kakva kriza. Nadam se da ovim ne nagoveštavate krizu u Austriji sledeću, s obzirom da će Srbija preuzeti predsedavanje u Beču. Ne, ja samo hoću, ja se nadam da će, pošto je Švajcarsko bilo teže nego što su oni očekivali, ja se nadam da će nama biti lakše nego što se očekuje, odnosno da će taj mirovni proces koji predstoji do decembra sledeće godine, da će ipak biti držan pod kontrolom. Inače, 3. i 4. decembra već je to zakazano, sledeće godine, 2015. u Beogradu će biti taj veliki skup od 57 ministara spoljnih poslova. I tu očekujemo i neke od najvažnijih ljudi na planeti, možda u Beogradu? Pa očekujemo ministara spoljnih poslova i Sjedinjenih Američkih Država, i Rusije, i Velike Britanije, visokog predstavnika Evropske unije, kao što je to sada bilo u Bazelu. Tako da, eto, to je još jedna potvrda promenjenih okolnosti u kojim Srbija danas... Ono što je takođe promenjeno, odnosno vest koja je obeležila proteklu nedelju, je obustavljanje projekte Južni tok. Gde je vas zatekla ta vest i uopšte kako je tumačite? Je li to politička odluka bila, ekonomska ili nešto treće? Pa mene je ta vest zatekla u Briselu. Pošto sam ja bio tamo, kao što sam rekao, u proteklih nekoliko dana vezano za sednicu Evropskog parlamenta i za sednicu koalicije protiv ISIL-a kojom je predsedavao američki državni sekretar Kerry. Ja sam razgovarao sada u Bazelu u petak, u četvrtak u stvari sa Sergejom Lavrovim. Naravno, prenosam i ono što ste mogli da čujete i od drugih državnih funkcionera, ali važnije od tog mog razgovora svakako jesu razgovori koji su vodili predsednik Nikolić i premijer Vučić. Premijer Vučić mi je obavestio da je on danas upravo razgovarao sa ruskim premijerom Medvedevim, da će se ti razgovori nastaviti, da će biti bilateralni susret u prvom kvartalu sledeće godine, da mi nastavljamo našu saradnju, da Srbija naravno izražava veliko žaljenje zbog ovog razvoja događaja vezano za Južni tok, a da Srbija naravno sada mora da gleda kako da osigura tu, kako se kaže, energetsku bezbednost, odnosno kako da garantuje da će imati dovoljne količine energenata za ovu godinu. Mislim da je to pitanje rešeno, ali u budućnosti svakako ostaje taj problem pravaca, alternativnih pravaca. Koje su bile teme razgovora njegovih sa premijerom Medvedevim i vaših sa gospodinom Lavrovom? Pa dobro, tu je bile su tu teme razgovora, rekao mi je da su razgovarali i o svim drugim ekonomskim temama. Moja tema razgovora sa Lavrovim, koji će biti nastavljen 19. decembra, jesu na pripreme naše zemlje za predsedavanje OEBS-om. Samim tim, vi znate da Srbija mora da bude kredibilan predsedavajući, to znači da uživa podršku svih strana. Mene je radovalo u Bazelu da su svi imali, svi koji su nastupali, od Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije pa do Ukrajine i Evropske unije, svi su imali pozitivan stav i izrazili su velika očekivanja od našeg predsedavanja. Za razliku od nečega što ovde unutar zemlje se čuje, da mi zato što smo bliski sa Rusima, eto, mi nismo odgovarajući za Zapad. To nije tačno. Upravo su to uzimali kao naš
da to da smo mi dobri i sa jednima i sa drugima i sa svima koji pred nešto predstavljaju, to je pokazatelj promenjenog međunarodnog položaja Srbije, a podsjetiću da u vreme kada je OEBS nastajao, tada se zvao KEPS, 75. u Helsinku je donet taj završni akt, Tito je tamo učestvovao i Jugoslavia je bila jedna od zemalja koja je bila osnivač OEBS-a. Ja bih da se ipak pratim na gas, kako vi kažete, to što smo bliski sa Rusijom, možda možemo da očekujemo i nižu cenu gasa, ili može i to biti tema razgovora? Pa svakako da može, ali to nije moja tema razgovora, to će svakako razgovarati premijer. Mislim da bez obzira na sve to, na sve ovo što se desilo, bez obzira na ovu lošu vest, mislim da mi našu saradnju i dobre odnose sa Rusijom nastavljamo. U Europskoj uniji će sutra biti održan konsultativni sastanak sa zemljama koje su bile na toj trasi Južnog toka. Da, zanimljivo da predsjednik Evropske komisije Juncker kaže da je sad lopta u dvorištu Moskve. A znamo, jel vi možda mislite da ova obustavljanje ovog projekta ima neke veze i sa izjavom Angele Merkel i jučerašnjem Veltu, gde je ona rekla da Rusija pokušava da zemlje Zapadnog Balkana učini zavisnim od sebe ekonomski? Ne, mislim da je to pre svega vezano za, znate, za logiku funkcionisanja na takvog velikog projekta kao što je Južni tok. Tu u pitanju su velike ulaganja, milijarde dolara i evra su u pitanju. U pitanju je sada početak izgradnje Južnog toka. Rusija je već otpočela izgradnju na svoje delu teritorije. Predstojao bi posao ispod Crnog mora. I zamislite sada Rusiju koja treba to da uradi i da dođe do granice sa Bugarskom, a da ne zna koliko godina će držati je Bugarska u neizvesnosti, hoće li da radi Južni tok ili neće. Tako da, ovo je, ja se nadam da možda nešto još može da se razgovara o svemu ovome, ali ovo je, ja mislim, bila jedna iznuđena odluka, jer drugog rešenja jednostavno nije bilo. Da, mađarski premijer Orban kaže da je Evropska unija neumorno radila na sabotiranju procesa Južnog toka. Apsolutno, od samog početka, i to nije je nikakva tajna. Ne bih možda rekao na sabotiranju, ali na uspostavljanju dvostrukih standarda svakako. A taj dvostruki standard jeste jedan standard za Severni tok, a je drugi standard za Južni tok. Zato mislim da, ja sam juče rekao i pitali su me na konferenciji za štampu o toj interkonekciji sa Bugarskom. Vidim da su iz Evropske unije nisu baš bili zadovoljni odgovorom kojim sam ja dao. Ja sam potpisao kao premijer taj gasovod od Sofije do Niša, ali on nije zamena za Južni tok. Jer Bugarska je također nema odakle da dobija gas. To je interkonekcija... najveći gubitnik obustavljanja procesa Južnog toka. To je interkonekcija koja je plan Evropske unije da svaka zemlja, svaki region ima više prstenova, ali mi imamo jedan prsten. Jedan samo pravac, a to je preko Ukrajine, iz Rusije. Zato mi očekujemo, ako je već ovo priča koja je otišla na neku drugu stranu, hajde da vidimo koji su sad to predlozi iz Evropske komisije. Imamo neki alternativni predlog. Ili ćemo doći do toga da je to bila jedina mogućnost za zemlje Južnog Balkana, koja je sada, eto, zamrznuta. Da upotrebim na i... Juče je predsjednik Nikolić razgovarao sa predsjednikom Putinom o Južnom toku. Međutim, ona je zanimljiva jedna druga izjava predsjednika Tomislava Nikolića. On je negde poručio da je igra žmurke, kako je rekla njegova savjetnica, završena i da je pred Srbijom jasan izbor. Ukoliko želi u Evropsku uniju, mora da prizna Kosovo. To je istina. Pa ja nisam, ja sam juče... Znate kako, ja sam nisam bio desetak dana ovde i vidim da u medijima je... svako vodi neke svoje bitke i vidim da postoje različite informacije. Ja juče nisam uopšte ni spominjao predsjednika Nikolića, niti sam ulazio u polemiku sa njegovom jednom takvom tvrdnjom. On je taj zaključak stekao iz razgovora i iz izjave Johanesa Hana, koji on rekao da zemlja treba da reše svoje te teritorijalne sporove, odnosno pitanja granica pre nego što uđu u Evropsku uniju. Ja kao ministar spoljnih poslova gledam ono što je formalno. Znači, formalno pravno, niko nikada od Srbije nije zatražio, nije pred Srbiju postavio takav uslov. A i ne može ga postaviti. Zato što ne postoji saglasnost u Evropskoj uniji.
jer pet država Evropske unije nije priznalo nezavisnost Kosova. Ne mogu, zašto bi Srbija morala da prizna nezavisnost Kosova kad to ne moraju Kipar, Španija i drugi. Mi ponekad imamo situaciju da nas te zemlje kritikuju zbog prevelikog popuštanja u nekim stvarima, jer one nisu pod takvom vrstom, znači nisu morale da prolaze takvu vrstu problema koje mi imamo. Kroz takvu vrstu problema koje mi imamo. Tako da meni je jasno da razumljivo mi je to što je rekao predsjednik Nikolić da kod mnogih političara u okviru Zapadne unije, Europske komisije, kod većine država članica Europske unije, se smatra da je to pitanje rešeno. U ostalom, to smatraju i ovi iz Prištine, politički lideri, i jedino što su zaboravili da mi nismo promenili naš stav. I da naš stav je dalje da su svi ove, da je dijalog statusno neutralan i da mi želimo da razgovaramo i o konačnom rješenju, ali da druga strana apsolutno nije spremna za takvu vrstu razgovora. Mi nemamo nameru da menjamo naše polazište, a isto tako nemamo nameru ni da odustajemo od evropske integracije. Hoću da kažem da u ovom momentu niko pred nas ne postavlja takvo pitanje da bi mi sada morali na njega da odgovaramo. Ponekada je uvek bolje imati živaca i ovo je igra na duge staze. I samim tim mi moramo da gledamo kako da uz najmanje moguće štete prođemo kroz sve probleme koje smo imali na međunarodnom planu. A kažete da niste polemisali sa predsjednikom Nikolićem, nesumnjivo ste polemisali sa hrvatskim europarlamentarcima u slučaju Šešelj. Pred premijer Hrvatske Milanović znamo da je otkazao posjet u Beogradu. Ono što se manje možda zna u našoj javnosti je da ste vi otkazali pre Milanovića svoju posjet u Zagrebu. Kako uopšte tumačite ovakvo ponašanje Hrvatske spram slučaja Šešelj? Je li to neko dokazivanje lojalnosti Briselu i Vašingtonu ili nešto drugo? Pa nije to dokazivanje lojalnosti njima, nego je to u pitanju je su unutrašnje političke prilike u Hrvatskoj. Mislite da je samo zbog predsjedničkih izbora? Naravno. Uz jednu takvu, niko neće propustiti jednu takvu priliku u predizbornoj kampanji da dokazuje da je on veći Hrvat, što su mu jači napadi i veći napadi na Srbiju. To je jedna potpuno pogrešna politika. Ja, naravno, smatram Šešeljevu politiku veoma opasno. To sam od uvek smatrao i kao što znate... I kad ste sedeli s njim u koaliciji nekada? Ne, mi smo sedeli u koaliciji sa njim kada je Milošević bio predsednik. Tada se nije ostvarivala njegova politika. Ja govorim o tome da ta politika koju Šešelj zalaže za velike Srbije, koja, znate, danas... Ne mogu samo da kažem da je ona za neka buduća pokolenja, nego je ona i u ovom trenutku, sada i svih ovih godina, je opasna pre svega za Srbiju. I ona predstavlja ozbiljnu političku smetnju i sigurno da je vlada Srbije apsolutno na suprotnim političkim pozicijama. Ostalom, to ste mogli da čujete i u izjavi mandatara, odnosno u ekspozeu koju je on imao. Srbija se zalaže za regionalnu stabilnost. Dopustimo Šešelja Hrvate, možda je značajni ovaj skup pokroviteljstva Pekinga koji se održava. Ja uopšte ne govorim o tome, svako ima svog Šešelja. I Hrvati. Zanimljivo da vam je baš Ruža Tomašić govorila u Briselu o Šešelju, a ona je u Hrvatskoj stranci prava. Pa ja sam rekao da je ona Hrvatski Šešelj. Jer ona je tamo rekla da Hrvatska treba pripadne Hrvatima. Evropski parlament nije o tome razgovarao. Tako da ja ne podcenjujem opasnost od politike od Vojislava Šešelja. Samo hoću da kažem da Srbija nema nikakvu odgovornost, što je on pušten iz Haškog tribunala bez ikakvih uslova prema kojima on treba da se ponaša. Da pređemo, kažem, na ovaj samit koji nam sledi iduće nedelje. Kažu da Kinezi imaju, odnosno da je u nekom planu 10 milijardi evra za investicije u ovom području. Ima li Srbija projekata da privuče tih 10 milijardi evra? Pa mi smo gotovo jedina zemlja koja je već nešto radila sa Kinezima. Podsjetit ću da je ta ideja, ta inicijativa već traje, ovo je treći samit. Prvi je održan u Poljskoj, drugi je u Rumuniji prošle godine. Ovaj treći je sada kod nas.
ali je Srbija gotovo jedina od svih tih 16 zemalja koja ima već neke projekte koje smo započeli. To je revitalizacija termoelektrane Kostolac, to je, zvali smo ga do sada Kineski most, sada će imati drugi naziv, ali njega će zajedno otvoriti naš premijer ili predsednik, ne znam sad tačno kako je dogovoreno, ja mislim naš premijer i kineski premijer. Takođe, treći deo autoputa, takozvana Ibarska magistrala, koji se radi zajedno sa Kinezima. Tih 10 milijardi jeste nešto što se nudi tim zemljama pod preferencijalnim uslovima, znači uz povoljne kamate. Ali to ne znači da nema drugih poslova. Ima i poslova van tih 10 milijardi, zato taj mehanizam ne obuhvata samo jednu oblast, on ne obuhvata i kulturu, i medije, i obrazovanje. To je dobar mehanizam i ja mislim da je to dobra prilika za Srbiju da se predstavi, da se istakne njen doprinos celom regionu i da na neki način ovo je jedno priznanje od strane Kineza za Srbiju. Srbija je svakako najveći prijatelj Kine u Evropi. Srbija ne može da bude Kini strateški partner po nekim... Po veličini, pre svega. Po veličini, po broju stanovnika, po ekonomskoj snazi. Ali sigurno jesmo strateški partner po međusobnom osjećaju bliskosti i tome da... Da li Srbiji više odgovara ovaj multipolarni svet koji polako nastaje sa jačanjem Kine i ostalih zemalja BRICS-a? Tu govorim pre svega u smislu budućeg predsedavanja OEBS-om. Pa Srbiji svakako odgovara da ona bude poštovana i cenjena. To zavisi od nas. Zavisi od politike koju budemo vodili. Mi želimo da budemo kredibilan partner, partner koji drži svoju reč, predvidiv partner koji neće iznenađivati svet svojim potezima. Zato smo mi sada pred jednim velikim ispitom, ne samo zbog OEBS-a, nego i uopšte sve te stvari koje radimo u pregovorima sa Evropskom unijom, da napravimo društvo, da napravimo Srbiju koja po vrednostima će moći da uđe u Evropsku uniju, a ne po tome kada će Evropski savjet doneti odluku da Srbija uđe ili da otpušne pregovore. Samo da zadržim još par trenutaka na ovim geopolitičkim uslovima. Vi negde baštinite, odnosno partija koje ste predsednik i negde tradiciju politike Josipa Broza. Može li današnja Srbija bar približno da u sledećoj godini vodi politiku koja bi ličila na spoljnu politiku Josipa Broza? Pa promenjeni su međunarodni uslovi, naravno, kada su bila dva bloka i pokret nesvrstanih, a i sama Titova uloga je bila nesumnjivo mnogo veća i cenjenija u tom delu sveta. Međutim, on je imao dobre odnose i sa zapadnim zemljama. I ovo što vi kažete, ja često kada se nalazim u poseti tim zemljama, oni sami spomenu Tito. I još ja kad im kažem da moja partija je neki formalni naslednik Titove partije, moram da kažem da su to takvi izrazi oduševljenja da mi je drago i ponosan sam zbog toga. Bez obzira što ovde u zemlji možda ne delimo svi to mišljenje o toj vladavini. Možda vaša partija više baštini neku tradiciju Aleksandra Rankovića nego Broza, ako bismo baš ulazili tu u detalje. Apsolutno se slažem. Ali ta komunistička neka tradicija jeste nesumnjivo zadržana u našoj partiji. Sa druge strane, teško je u današnje vreme kada nemate više dva bloka, kad su poremećeni ti, kada je došlo do politike detanta, svi smo se tome obradovali, ako bismo sada bili, ja sam mogao sada u Bazelu, na ministarskom savjetu EPS-a, da ponovim polovinu teksta Josipa Broza Tita iz 75. godine. Zato što je dalje aktualno. On priča o detantu, o popuštanju između velikih sila. To je sada opet potrebno. Samo što sada imate više velikih sila. Samo što je sada dovoljno velika zemlja da može da bude posrednik, kao što je možda... Pa mislim da nije to uvek nužno da velika zemlja bude posrednik. Obično velika zemlja je jedan od učesnika u konfliktima. Igrom slučaja se tako desilo da Srbija predsedava OEBS-om, a ne samo to, nego Srbija može da ima kao najveća zemlja u regionu, da ima značajnu ulogu i u čitavom ovom regionu. Znači, ne samo u konfliktima širom zemalja OEBS-a.
Samo da porazgovaramo još malo i o vašoj partiji. Vi ste juče rekli da na gradskom odboru vaše partije da Socijalistička partija Srbije da je nužna reforma te stranke. Na šta ste konkretno mislili? Ime ostaje isto, iako je bilo naznaka istorično značajno. Da vam kažem jednu stvar, nemate više slobodnih imena. Sva su popunjena. Ima mnogo stranaka koje se zovu na različite socijalističke načine, ali to na kraju krajeva nije mnogo ni bitno. Ono što mislim da Socijalistička partija Srbije treba da se stalno prilagođava novom političkom trenutku, ne samo u zemlji, nego u svetu. Čitava socijaldemokratija je kao i drugi deo te političke hemisfere, znači desnica, se nalaze za nekim traganjima kako se danas ponašati u vreme ekonomske krize. Hoćete vi ići malo ulevo? Hoće li SPS ići malo ka nekim socijalnim vrednostima? Pa, znate kako, mislim da kod nas postoji, mi imamo kao zemlja jedan veliki poremećaj u sistemu političkih vrednosti. A to je da mislimo da što je neko više levo, da je to anahronije, odnosno vreme prošlosti. Što je to bilo zbog 90-ih? Tako je, iz jednog takvog straha. Zbog onoga što se dešavalo od 90-ih godina. Nije ni moderno bilo jedno vreme zalagati se ni govoriti da ste levica. Zato mislim da sada veoma pažljivo treba za novo vreme da Socijalistička partija Srbije definiše svoj novi program. Mi donosimo novi program, donosimo novi statut. To naravno znači da... Hoćete li doneti novog zamenika predsednika? Čujem da je to najveća trka u SPS-u. Da li će biti Branko Ružić, Novica Tončev, Žarko Obradović? Ne znam, mislim, nekoga propustio. Pa verovatno ima još zainteresovanih. Aleksandar Antić, verovatno najozbiljniji kandidat, ili istina? Da vam kažem, mislim da to je pitanje, to pitanje će biti rešeno na osnovu mog predloga i rano je o tome govoriti. S obzirom da je Antić izabrao onaj crveni šlem, što je bilo po vašoj volji, je li on najozbiljniji kandidat za to mesto? Nije on izabrao po moje volje, on je sam intuitivno izabrao crveni šlem, ali mislim da, ja sam to rekao na sednici gradskog odbora, sada to, mislim da generalno gledano, ta ledenica koja je došla u glavu njemu je u stvari poruka za celu partiju, da se malo razbistre stvari. Samo novi SPS može da održi korak sa vremenom. Ja neću budem predsednik partije koja hoće da ide u muzej istorije, već hoću da pomognemo da Srbija bude jaka zemlja, da bude poštovana zemlja i to je naša istorijska misija u narednom. Nikome ne treba slaba Socijalistička partija. Na samom smo kraju emisije, završena juče jesenji deo fudbalskog prvenstva, uskoro slede izbori u Zvezdi, u Partizanu. U oba kluba, kažu, socijalisti imaju vrlo bitne uloge, Branko Ružić u Partizanu, Petar Škundrić u Zvezdi. Odobravate li njihove uloge u sportskim društvima? Pa ja niti odobravam, niti ne odobravam. Ja samo neću da se mi mešam u to. Ali mešate se? Pa ne ima svoje neke... To je njihov lični izbor. Partija nema veze sa tim. To govorim zbog toga što se to često meša. Ja navijam, vi znate za koga ja navijam. Znam i da ste samo sekund, vi ste bili predsednik košarkaškog kluba Partizan nekada. Danas se Duško Vujošević na svakoj konferenciji za štampu žali na odnos države. Vi ste danas država, je li u pravu ili nije? Pa ja mislim da o tome treba da se razgovara i država treba, mi smo imali, tad sam ja bio premijer, Vučić je bio zamenik, imali smo razgovore i sa Zvezdom i sa Partizanom, ne treba probleme u odnosima između klubova prebacivati na državu. Treba videti u kom smislu država može da pomogne sportu. Izgleda ne može bez države. Hvala vam, gospodine Dačiću, isteklo nam je vreme. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnju. Ostanite uz RTS, verujte našim očima.